iza onog teoretskog dela, da probamo na terenu praktičan deo, 3-2-1 odbranu, da raščlanimo malo sve te osnovne principe i bazirat ćemo se koliko nam vreme dozvoli na toj osnovnoj formaciji. Kada bude ulazak na dva pivota, radit ćemo onaj izdržaj klasičan. U početku treninga ćemo pokazati neke vežbice za zagrevanje koje podstiču kretnje nogu i razmišljanje o lopti, malo i kontakt i buđenje te agresivnosti kod igrača, tako da nadam se da ćemo uraditi jako dobar trening i vidim ovi momci iz Smedereva su izuzetno pripremljeni, izgledaju lepo, reprezentativno, tako da aplauz i za njih, da ih podržimo i sarađivat ćemo dobro. Idemo! Krećemo, momci. Idemo u paru, bez lopte. Ajde, sa mnom. Stanemo ovako, uhvatimo se za ruku. Stani u stav. Stavi ovdje tvoju nogu, ovu drugu. Jel' tako? Ide ovakav stav. Ajmo, namesti. Ide klasična borba da ga izbaciš iz težišta. Samo rukama. Vuci. Evo tako, dok pomeri. Ide do tri pobjede. Ajmo, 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 vuci, vuci, levo, desno, napred, nazad, izbaci ga iz težišta, tako je, izbaci iz težišta. Borba, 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 nemoj samo lagano, nego uđi u trening mentalno pripremljen, desnu nogu, desnu nogu, desna sa desnom, e tako. Polako, mentalno, pripremaj se da će stalno biti dueli. Odlično, dobro. Idemo sljedeću. Držimo se levom rukom, jel? I pokušavamo desnom rukom da mu dodirnemo koleno. A ti naravno pomera i ne dozvolja, tako. Evo, hop, ajde. I razmišljaj agresivno. Napravi prostor tu, nemoj da se sudarite. Odlično, odlično. Ajde, ajde, napadni. Dobro. Samo se bolje raširi da ne dođe do nekog kontakta, imamo dovoljno prostora. Moraš razmišljati agresivno. Nemoj biti pasivan pa čekaš da se braniš, nego napadaj, napadaj. To je baza 3-2-1 odbrane da napadaš. Ajde, probaj malo bolje. Napadni, napadni, napadni. A u toj odbrani isto napad. Tako, tako. Napadni ga, napadni ga. Dobro, odlično. Idemo, držimo se za dve ruke. Za dve ruke se držimo i pokušaš da ga očepiš. Znači, pomeraj brzo noge, op, idemo. Ajde. Ajmo, može. Aktivno noge, ajde, brže noge. Napadni, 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 brže noge. Levo, desno, napravi neku taktiku kako ćeš ga to očepiti. Fintiraj. Tako, tako. Odlično. Idemo, kontrolisan boks. Staneš normalno u stav, jel? Pa probamo da udarimo po ramenu. Znači, nećemo za početak glavu, nego kretnja odbrambena, jel? Pa po ramenu, a ti izbjegavaj. Ajde, može. Nema povlačenja, momci. Napadaj, napadaj, budi agresivan. Tako, tako. Tako, tako, slobodno. Tako. Slobodno, slobodno udari.
Dobro, aj skupi se malo ovde. Vidim da ste jako rezervisani, pogotovo u ovoj prednjoj liniji igrača koji su stalno u duelu. Ima mnogo nečistih duela. I ne možemo tražiti igrače koji prezaju od kontakta. Biće tu udaraca i u glavu i na nezgodna mesta, tako da morate imati hrabrosti da uđete u duel. Pa šta i ako je dobiješ malo po glavi, pa dobijao si je u toku igre i laktom i bilo čime. Nemoj se plašiti toga. Ajmo sad pređi na glavu. Kontrolisani udarci, nema ono šamaranje, jel? Nego probaj da probiješ gard pa pipneš malo po glavi. Ajde, može? Slobodno, slobodno, nemoj se plašiti. Vidi kolike momčine. Tako, tako. Ajde, ajde. Tako, tako. Odmah se vidi ko se povlači. Malo hrabriji napadaju. Dobro, dosta je pokazno samo. Hajde, dođi ovdje, idemo, okrenemo se licem jedan prema drugom. Idemo u običan odbrambeni stav. Idemo step, jel? Jedan će biti koji pokazuje rukama, a ovaj drugi u ogledalu prati. Znači idemo ovo, tako, ovo, obe ruke, gore blok, dole, jel? Hajde, može. Prati brza reakcija. To, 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 to. Bravo, bravo, bravo. Klasično ogledalo. Samo brže reaguj. Brži zadatak i odmah brza reakcija. Odlično, odlično. Step, step, dobar. Dobar. Idemo sa kretnjom. Znači može bočno, levo, desno. Napred, nazad, ispratiš ga baš tako kako je i uključiš i ruke. Ajde, samo kratko. Može. I kretnju, i kretnju, ajmo. Malo oštrija kretnja, napred, nazad. Nemojte se sudarati i napravi bolji prostor. Odlično, odlično. Bravo, bravo, bravo. Dobro, to je to. Ajde, ajde, diži se i izađi. Izašao si, izašao si. Ispadate iz igre. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, ova dva pobednička da vidimo koji je najjači. Ajmo muški, bre. Prava borba. Tako, tako, tako. Jače, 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 jače. Dobro. Kad se malo češće trenira ovo, prikaže se jednostavno ko su ti pobednici, pa verovatno možemo pravimo izbor za prednju liniju. Koji su najagresivniji, trpe. Dobro, idemo sa loptom. Do 9 metara jedna lopta. Isto držite se za ruke. Nepec, znate nepec. Jedan par juri. Ovi ostali koriste loptu, ne možeš uhvatiti par koji ima loptu. Držite se za ruke, ajde. Ko je najmlađi par? Krenite da jurite. Do 9 metara, momci. Ajde. Koristimo loptu da ih sprečemo. Dobro, ajde proširi do sredine. Ajde, može. Ajmo, ajmo, ajmo. Tako, tako. Moraju brzo noge i žive ruke. I na sljedeći, ajde, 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 evo ih. Prati, prati, prati. To, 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 to. I na sljedeći, ajmo. Ovi što su bacili, ovi što su bacili. Pogrešan pas. To, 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 ajde. Može. Pazi, nemoj prelaziti ovamo. Tako. Pa uhvati je desnom, šta? Nastavi, nastavi, ko je bacio loptu? Ko je bacio pogrešan pas, ulazi, ajmo, kreći. Odlično, bravo, i pas i hvatanje. Super, vozi, vozi, vozi. Dobro, dobro, nećemo dalje, samo je pokazna. Ajde, ustaj gore. Idemo isto to, samo ga držiš oko stomaka, od pozadi. Ajde.
ništa tebi. Oko stomaka, tako. Ajmo, može. Kreći noge, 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 noge. Pogotovo ovaj što je pozadi. Ajde, vozi, vozi. Ide dalje. Ne diraj loptu. Ajde, ajde. Evo dva sljedeća. Koristi loptu. Bravo, bravo za pas. Ajmo još. Dobro, dobro, samo pokazno. Dobro, ajmo trojke, jedan u sredini i dvojica sa strane, trojke sa loptom, jel? Jedan u sredini i dvojica sa strane, nekih 5 metara rastojanja između ovih dvojice. Jel može? Napravi. Ajde, jedna trojka ovdje, pokazna. Tako, nekih 5 metara ne treba više. Ovaj što je u sredini agresivno napada loptu, jel, nemoj da stojiš, pipneš loptu ili igrača, mijenjamo. I jako je važno da stalno gledaš gdje je to lopta, kako možeš da je uzmeš, jel? Ajde, može. Evo ga, mijenjaj, mijenjaj. Namesti, namesti, šta čekamo? To, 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 ajde, ulazi. Daj malo odgovornost za loptu. Napadni, napadni, napadni. Napadni, nemoj lob. Tako, traži rješenje okolo, bravo, mijenjaj. Ajde, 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 napadni, nemoj se povlačiti. Tako je, bravo, napadni ga. Tako je. Ajde, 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 tako. Ako pipneš pre izbačaja, mijenjamo. Odlično. Gledaj loptu, gledaj loptu, a napadaš, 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 napada, tako, a gledaš loptu. Tako je, bravo. Napadni, napadni, a gledaj loptu, tako, gledaj, gledaj, opa. Ide, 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 ide. Dobro. Dobro, nećemo dugo, malo ćemo skratimo zagrevanje. Idemo petorke, ono standardno, jedan pivot, dva u odbrani i dva u napadu, jedna lopta. Ajde, ajde jedna grupa ovdje. Sa loptom dvojica, jedan na pivotu. Dva u odbrani, jedan na pivotu. Jesi ti pivot? Mene. Ti si u odbrani, ili? A ko je pivot? Pet. Aj, stani između dva igrača. Dvojica rade, tako. Tako, ti si levoruk, idi tamo, odlično. E, idemo da se izađe, da se izađe na duel ovdje, jel? Pipneš ga, u početku ćemo kontakt, jel? E sad ti ovo bazu što radimo za 3-2-1 zatvori, tako je, pivota, nemoj previše, uračunaj da imaš dužinu ruke. Razumeš? Znači okreneš se kontra, normalan stav, drži ovdje u napadu. Znači staneš, imaš dužinu ruke i naravno pripremljen si da kad lopta ide na pivota, baci je na pivota. Sečeš to, imaš brzu reakciju, jel tako? E sad onaj moment o kome pričamo što je mnogo važan, promjena pozicije. Kada ćeš startovati? Znači samo u momentu kad lopta izađe iz ruke. Ovo je moment kad startuješ u sljedeću poziciju. Znači nemoj da ti se desi da požuriš pa ide ovo. Razumeš? Znači, potpuno si siguran taj moment uvežbaj kad se izbaci iz ruke, pa si krenuo i ideš na duel. Ajde. Pivoti samo stoje u sredini i ne kreću se. Idemo. To, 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 to. Odlično. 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 Dobro, ne žuri. Ima lopta koja ide tamo, a ti ideš na kontrastranu. Ajmo, ide dalje. Ajmo, ajmo, radi. Tako, tako. Super. To, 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 to. Dobro. E sad probamo detalje, efektivnost, jel tako? Da budemo lucidni. E, kad smo izašli na duel, kakvu mogućnost imaš za kontakt, jel? Ili se on odlučio ranije da je doda. Znači imaš mogućnost, sad nemoj čekati faul, ili uđi u faul. To je tvoj izbor, jel tako? Znači, procena, pa je vratio, e sad ovo treniramo. Nema bočne pokretljivosti u 3-2-1. Nego stalno ide prekorak pa sprint.
Prekorak pa sprint. Ajde, može. To, to, to. E, tako. Bravo. Nema bočno. Prekorak pa sprint. Nema bočno. Dobro. Ima stalno bočnu kretnju. Ispravi je, molim te. Znači, kad si izašao ovde, nema ovo. Razumeš? Nego ide noga preko noge pa pun sprint. Ajde, može. Tako. To, to, to. Eto ga. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Odlično, odlično. E sad ovo da budemo pametni, da ne budemo halapljivi, stalno nešto tražimo, tuču. Ne treba, treba nam lopta, jel tako? Ovde smo izašli na duel, pa ovde smo rekli dužina ruke. Ne treba dalje. Jer često nam se u utakmici dešava da smo kasno na šutera, jel? A to je ovaj metar koji nam fali. Znači ideš lucidnost ovde, da li je kontakt ili nije, pa se vratiš, pa veruješ u ruku svoju, a gledaš loptu. Pa opet stižeš ovamo. Ajde. Može. Ajmo. To, to, to. Tako, tako. Tako. Dobro. Budi jako koncentrisan na moment izbačaja lopte. Imam utisak da i dalje misliš da je to tvoj čovek. U ovoj situaciji gde je lopta na desnoj poziciji, a pivot je tu, to je tvoj čovek. Nije ovo. Znači, ne boj se, stići ćeš ti. I ako ispadneš na duelu ovde, vidjet ćeš posle ima ko da te zatvori. Znači, uradi prvi zadatak, pa posle toga ide sljedeći. Ajde. Može. Tako, tako. Odlično. Odlično. To, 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 to. Ajde. Bravo, bravo, bravo. Dobro. Ajde pomeri, malo raširi. Malo raširi veći prostor. Ako hoćete, promenite obrambene. Već su se zamorili. Isto stojiš u sredini, ne pomeraj se, idemo sa malo ozbiljnim duelom. Znači, slobodno uđi jedan na jedan, ti slobodno ga otkini kako valja duel, jel? Pa opet ono čitaš, kad je lopta izašla, izađeš pa ti otkineš ovoga. Ajmo. Može duel, može duel, tako, idi duel. Idi duel jedan na jedan. To, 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 ajde. Opa, jače. Bravo, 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 bravo. Dobro, evo, samo je pokazna, fenomenalno rade, momci. E sad se u tome treba raditi tehnika u punoj kretnji, u brzoj kretnji, gde gledamo igrača, kako rešavamo duel i tako. Eto, to je to. Ajmo malo vode. Bravo, momci. Nećemo se time baviti, nego ovom suvom teorijom kako 3-2-1 funkcioniše. Inače bi metodologija pripreme igrača bila neka sasvim druga tema. Ima mnogo vežbica pa se mogu pronaći svuda. Ali u principu evo ovih nekoliko razvija agresivnost, rad nogu, rad ruku, gledanje lopte, momente i tako. E, idemo, mala pomoć, ovaj trener postavi formaciju, celu formaciju, da. Jokaš levo krilo. Markere, evo ovamo, kod Nebojše Bokića. A napad Radojko desni, Janko levi, Andrija srednji. Uzimajte markere, odbrana. Đorđe, prvo nam treba za odbranu. Tako? Prvo postavlja, tako? Da, da. Tamo odbrana. Peću centar, half, halfovi, Jokaš i Zdrobnje, Nešto napred, Kraj, Panja i Andrija. Nemanja, Tomo, posle ćete možda eventualno da me... Jel može? Ajde, namesti, momci, ne gubimo vreme. Imamo obeležene pozicije na terenu, krenut ćemo redom kad je lopta kod levo krila. Ajmo, napad, lopta kod levo krila. Znači, tako, pripremiš se za duel. Centar half, ti si, jel tako? Evo ti kraj tvoje zone obeležen, vidiš. Ovo ti je zona u kojoj radiš odavde do one tamo. Dođi sad kad je lopta u krajnjoj poziciji, dođi do tvoje krajnje pozicije. Evo je ovde, stani tu, osiguraj, tako. E sad ti kao desni half, jel, staćeš ovde i osigurati gustinu.
ako on pukne jedan na jedan, ima gustinu, ne, ovdje si do 7 metara, ne treba ulaziti, imaš ti tvoju mogućnost pomoći i imaš ti tvoju mogućnost pomoći. Naravno, pripremljen si na jak duel, ali ga ne provociraš. Znači, ako izlaziš rano pa mora pomaže, opuknemo višak tamo baš daleko. Jel? Znači, ovdje ti je krajnja tačka, u toj zoni radiš odavde. I sad se ona može pomerati u odnosu na kretanje levog beka. Znači, normalno, ako je on u širokoj poziciji, stojiš ovdje, čekaš kad ćeš krenuti. U momentu kad lopta izađe iz ruke, tad krećeš. E sad, ako je levi bek pomerio malo prema sredini, koriguješ to. Ali i dalje ti je ovo prvi zadatak. Razumeš? Ti moraš biti budan tu, jel tako? Idemo ruke gore, zbog eventualnog pasa na pivota, gledamo loptu, ovo gledaš ovako, već ga vidiš, imaš ga u viziru, ne treba gledaš, gledaš ga ovdje. Jel tako? Ti si digao ruke. Tako, evo ti ovdje tvoja pozicija, ova sa tri. Jel tako? Gustina, stani tu, krajnja pozicija i evo tvoja sa dva ovdje, krajnja pozicija. I tvoja krajnja, evo je ovdje. Stani tu. Evo, takvu gustinu imamo u formaciji. Znači, moramo biti orijentisani na loptu, zona je, nema čovjek. I uvijek rešavamo problem za problemom. Ovdje je prvi problem, gdje je lopta. Znači, rešite ga kako valja. Ovaj igrač može krenuti u fintu, jel? Bilo šta, kakav napad, jel? Može imati dogovor sa levim bekom, hop, pa finta unutra. Može imati lažno dodavanje na pivota. Jel tako? Rešite prvo te probleme. Znači, nadaj se kaj je lopta ovdje, ruke možeš da presečeš, možeš. Oni nisu, ti ćeš, oni nisu, ti ćeš. Ajmo, daj prvo taj stav. Probaj neka rešenja. Tako, tako, odlično. Dobar, dobro. Je li vam jasno to? Kad je lopta na levom krilu, to je stav. Imate obeleženo gdje su vam zone. Dobro. Došla je lopta do levog beka. Sad je normalno. Ideš u duel. Hoćemo da igramo gustu formaciju. Onu osnovnu 9,5 metara, jel? Znači, ako se bek odluči za šut, neka to bude sa 10 pod kontaktom. Znači, normalno praviš gustinu, tako kako si stao, odlično. Šta je tvoj zadatak? Ako on pukne u ovu fintu, prava pomoć. Radit ćemo to posle. E sad je jako zanimljivo šta je centar half. Već kad je lopta u bekovskoj liniji, ti moraš imati liniju koja je pravilna. Lopta, tvoja glava i sredina gola. Gdje je to? Lopta, tvoja glava i sredina gola. Gdje je to? Još, sad si nadalje. E, tu. I non stop dok je lopta u bekovskoj liniji, to ti je tvoja pozicija. Znači, kad je lopta ovdje, samo to razmišljaš. Lopta ovdje, stalno je to tvoja kretnja. E sad, u igri je to mnogo teško, jel tako? Oni imaju kratak pas, pa brzo moraš, a ima i dug pas. Baciš ti dijagonalu. Evo vidiš sad koliko, samo nemoj u noge. Koliko to brzo moraš da trčiš. Znači, to ti je zona tvoje kretnje, vidiš. Odavde do tamo i stalno si u liniji lopta, glava i sredina gola. Ajmo, kreni pas sa levog krila do levog beka, pa da vidimo kako se postavljamo. Tako. Nemoj kraduckati. Nego stalno radi perfektan posao. To je mnogo zajebana pozicija. Baci ovamo na krilo. Stani u tako, u krajnju, tako. Ajmo, baci, pa napravi tu liniju. Tako je. E sad idemo ovi ostali. Znači, isti problem koji smo rešavali na krilu, imamo i na levom beku. Spusti dole. Tako je. Može biti da je pivot tamo. Nema veze, ti si osigurač, jel? On nije na vreme izašao, ti si u liniji lopte, prava blokčina. Jel tako? Nema, ne može muva da prođe. Tako. E sad je pivot ovdje, op, ide pas. Ne sme da prođe. Isto je kod tebe. Prošlo njega, ne sme tebi da prođe. Znači, uvijek rešavamo prvi problem. Sada je lopta ovdje, rešavamo prvi problem. Znaš da to nije lako. Sad postoje igrači sa raznim tehnikama, baci ti oko glave pa je uzmeš. Ajde, probaj još jednom. Može? Eto, odlično. Ide još jednom, ajde, da utvrdimo. Postavi na prave pozicije. To.
Odlično. Odlično. Idemo pasa levog na srednjeg, jel? Ti si pokušao pravi pritisak, jel tako? Čim se on bliži golu, hoće neku akciju, pravi pritisak, praviš faul. Jel tako? Ide pas na srednjeg, op. Razumeš? Ide pas na srednjeg, momentu kad je izašla, evo ga. Tako je. I uvek praviš perfektnu liniju. Vas dvojica gustinu, iako verujemo jedan u drugog, ipak imaš onu rezervisanost da može pući, pa sastaviš kako valja, isto je kod tebe, pukne ovde, sastaviš kako valja, ti pomogneš i tako. Ajmo, ide sa levo krila do srednjeg. Tako, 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 odlično. Bravo, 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 bravo. Dobro, idemo još jednom. Samo do srednjeg i levo krila, ajde. Samo ta zona. Bravo, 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 ajmo, opa, namesti, namesti. Dobro. Jesi zadovoljan agresivnošću? Jel tako, on se tu šetka nešto u 7 metara, sad on ne zna da li da izađe, ovaj ne zna da li da pomogne, uradi to ko muškarac, pravi, tresni ga dole, dobi 2 minuta, nikakav problem. Jel tako? E sad šta je jako zanimljivo? Kad je lopta došla do levog beka, baci je tamo. Već sada imamo realnu opasnost ulaska kontra krila na dva pivota. Tu već počinje da se razbija 3-2-1 odbrana sa ulascima krila. Znači mora krajnji igrač, iako je u ovoj gustoj poziciji, voditi non stop računa o ulasku. Znači čim se prebaci lopta sa levo krila na levog beka, počinješ da razmišljaš, kreni ulazak. Jel tako? Ti ovo moraš zaustavljati. Ti to moraš zaustavljati. I sad postoje realne opasnosti, jel tako? Da budeš zamantan sa ovim, a oni vrate loptu ovamo pa te ovaj zezne. Znači ima ta varijanta. U tvojoj zoni ga sprečavaš nedalje. Jel tako? Ali ga sprečiš kako valja, ajde uđi. Znači tu si u tvojoj krajnjoj zoni, on uđe pa ide pravo sprečavanje. Pa ga izguraš okolo, neka ide. Jer ne možemo dozvoliti da uđe u momentu koji njemu odgovara. On mora ući u momentu koji nama odgovara. Ajmo. Ide pasa levo krila. Tako, tako. Dobro, samo agresivnost. Ne može to, šetkamo se. Krvoločna je odbrana, mnogo duela. Ide u pravi dueli. Ti uđi kako valja, budi pripremljen na udarac. Ti udaraj, ajmo. Može. To, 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 to. Ide, opa. Opa. Ide još. To, to, ajde. Dobro, dobro. Nije loše. Evo, imamo neku osnovnu formaciju. Sad ćemo pustiti sa krila do krila. Znači, idemo celu liniju. Nisi dovoljno agresivan, jel tako? Znači, kad god dođe lopta na levog beka, izbaci je. Ti lovi moment kako ćeš ga to srediti. Kako možeš da napraviš prekid. Čim uđe u ovu zonu 9-10 metara, mora faul. Ajmo, može. Lovi ga, lovi ga, lovi ga. Pa ovamo sastavi, odlično. Ajde. Dobro. Ovamo odlično, ovde smo plitko, jel tako? Znači, došla je lopta do desnog beka, a ti stojiš i dalje na 7,5. Znači, čim je lopta u tvojoj zoni, baci ovde, izlaziš i tražiš duel. Ako je on daleko, nema veze, budan si. Jel tako? Čim ti priđe, pap, idemo. Ajmo. Može. Vozi, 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 ajmo. To, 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 to. Sastavljaj. Sastavljaj. Odlično. Bravo, bravo, bravo. Odlično. Ajde, pusti još par puta. Tako je, namesti. Sastavi guste. Stani. Evo vidimo. Ovo ne, stani tamo gde si bio. Ovo ne smeju, 3, 2, 1, nema štednje. Znači, završio si ovde posao, odmah praviš gustinu. Skroz dobro. Tako je. I rekli smo čim je na suprotnoj strani lopta, imaš opciju ulaska u ovo krila, moraš stalno gledati to, jel tako? I ima dug pas, baci s beka na beka koji ti možeš izaći i preseći. Znači ima mnogo zataka, nemoj misliti da krajnji tu nema šta radi. Ajde, može. To, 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 budan, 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 tako je, tako je, tako je, ide, opa, evo je, napravi faul, odlično, dobro. Momci, ovi krajnji igrači, jasno vam je potpuno, obeležena je zona dokle idete.
Znači, čim izađe u kontrazonu lopta, idete do krajnjeg ovog markera. Druga stvar, dobijaš pomoć u koju stranu? Jaču. U jaču. Jel tako? Jel ima ovdje neko da ti pomogne? Ne sme se desiti da te prođe u ovu stranu. Znači, sve tvoje snage usmerene su da se ovo ne desi. Onda ga iznosiš. Razumeš? Ako ovdje i padneš, gledaj centar halfa, ima half, jel tako? Znači, sve usmeri na to da u slabiju stranu ne izgubiš duel. Ajde, može. Ajmo. To. Namesti, bre, šta čekaš? To. Ide. Bravo. Odlično. E, ovdje je jako zanimljivo, nisam ni pratio da li je radio bočnu pokretljivost ili je radio pun sprint. Jesi radio, odlično. E, sad tu moraš biti majstor. Jel tako, da znaš da ti je zadatak bacio ovdje na beka. Kad je izbacio loptu, nisi uspio da napraviš prekid, jel tako? Op, evo je opasnost. Ovo moraš uraditi na najbolji atletski način. Jel tako? Jer znaš da možeš malo budeš pametan, jel? Pričekaš ga, vidiš da je on u pogonu kako valja, ideš na ovu liniju. Jel tako? Ali ne smemo dozvoliti nikad pivo da ostane sam. Ajde, može. Ajde. To. Bravo. Namesti! Tako, ne divljaj. Odlično. Dobro. Evo zanimljive teme koja je jako važna. U principu kažemo da 3-2-1 ne može da se probije sa jednim pivotmenom. To je nemoguće doći do šanse. Ali je jako važno da apsolutno svi igrači izgaraju i daju sve od sebe. Znači, imaš ovaj zadatak da izađeš, jel? Čim si njega završio, najkraćim i najbržim mogućim putem moramo praviti gustinu. Sad smo imali situaciju da je ubačena lopta na pivota, a dva igrača stoje napolju i gledaju. Znači, u idealnoj poziciji kada smo uigrani i utrenirani, bačena je lopta na pivota, tu se stvori odjedno hrpa od 4 igrača. Znači, ona više nije u ovoj zoni, evo je ovdje, trčimo svi u tu zonu. I onda nema više isključenja, nego 4 igrača pakuju, nema koga da isključi. Ajmo, može. Vozi, to, bravo. Odlično, bravo. Evo, ovo je ono što smo pričali u teoriji, da se saradnja srednjih bekova i pivota poboljšala, ovo su milimetri. On je budan, jel, provuče mu je ovdje između ramena i glave. Ovi su budni, provuče mu pored ruke, njemu pored ruke i prođe lopta. Znači, to je opasnost realna. Ali kada treniramo mnogo, da budemo spretni u tim dodavanjima, da ih uhvatimo, može se i to korigovati. Idemo još jednom. Ajde. Spretnost, momci, samo spretnost, ajde. To. Bravo. Jesmo vidjeli grešku? Ko je pogrešio? Jel jesi? Znači, nema moj čovjek, tvoj čovjek, dokle god je ovdje, prvi problem. Rešiš prvi problem. Evo ti je, gdje ti je markirano? Tu staneš. Op, sljedeći problem. Ajmo. Može. Tako. Odlično. Ide još. Ajde. Brže. Tako. Opa, izlazi. Dobro. Evo ga, jako zanimljivo. Kaži mi, jesi dovoljno agresivan na beka? Nisam bio, ne, do 9 sam otišao van. Sjećaš se ono što smo pričali? Na osnovu njegove kretnje ti praviš poziciju. On se sad jasno pomerio prema sredini, jel tako? Odmah i ti praviš pripremu. Pa ako treba ovdje da se pomogne, ti ćeš to uraditi. Ali kad nije trebalo, jel, bacio je loptu. Baci na, sa levog krila na levog beka. Baci vam. Ajde. I ovo ti je zadatak. On je krenuo prema sredini. Nema, ti sad ne puštaš dok ne uđe u sljedeću zonu. Sad ćemo piti vode pa ćemo pričati o agresivnosti. Jel, to ćemo poboljšati. Ali ovdje treba praviš faul. Nije napravio faul, jel tako? Šta je tvoj zadatak? Ti si uvek u liniji lopte.
Jel tako? Znači on je krenuo u zonu šuta, 9,5 metara, je sećaš gde si bio? Bio je pivot, mislim, ovamo. Gde si bio? Tu što si. Tako je. Bio si tamo. Jel to stani tamo? Jel tako? Pogledaj, strelište za golmana. Sva četiri ugla otvorena. E sada pratiš onu teoriju o kojoj smo pričali, gde ti je pozicija? Pa između lopte. Pa ajde, stani. Još? Sredina gola, e tu si. Iako je zakasnio, razumeš? Ideš pravu blokadu. Znači od 10 šuteva on može možda te prepuca dva. Ti si dominantan u bloku, želiš da izblokiraš. Ti pratiš šta on blokira, jel tako? E sad ovamo, ovaj je zakasnio, jel tako? Ovaj je opsednut sa blokom. Ima realna mogućnost, dođi. Ima realna mogućnost toga. Hoćeš dati ti to da se doda? Nećeš. Zato što gledaš loptu. Ima ta mogućnost, jel tako? Pa ima ova mogućnost. Hoćeš dati da se doda? Nećeš. Tako je, daš sve od sebe. Ali krećemo sa idealnom postavkom. Ti ćeš izaći na beka, ti ćeš biti u liniji, pa ako smo pukli, daj da vadimo. Ajmo, ide još jedno. Odlično. Odlično. Napravi faul. Bravo. Ajmo voda. Stavanja na dva pivota i isto samo jedan pivot. Pa ćemo napraviti malo da brojimo rezultat. Pet napada. Pet napada, je li tako? Evo ti si u odbrani. Koliko će nam dati golova? Jedan. Pa dobro. Optimista. Ja bih voleo da je neko rekao nula, je li tako? Pa te bre da daju gol bez utrčavanja pivota, to ne može. E sada bi to mogli, je li tako? Šta nam je nedostajalo u ovom? Agresivnost u prednjoj liniji. Rade ovi bekovi tu na 9, 9,5 metara, dodaju se kako hoće. I onda nam stalno kasni ovaj centar half, jel tako? Daj pravu agresivnost u prednjoj liniji, pogotovo halfovi. Znači čim je prilika, odmah praviš faul. Odmah izlazi. Momci, nije zabranjeno dobiti žuti karton i dobiti 2 minuta. Može i crveni karton. Ali daj da stavimo protivniku do znanja da on tu oko 9 metara nema šta da traži. Znači, probudi ova prva tri čoveka, to mora biti jako agresivno. Ajmo. Idemo pet komada, brojimo. Braniš sve sa krila. Evo ga vrga tu. Jedan samo, ne smeš ni slučajno. Ajde. Ajde, može. Ajmo napad isto. Pojačaj napad. To. Ajde, faul! Prekid! To! 9, bravo. Još si pasivan, izađi slobodno. Odlično, dečko, bravo. Kako se zoveš? Nemanja. Nemanja, bravo, Nemanja. Ajde. Ajmo. To. Ajde. Napadni ga! Napravi faul! Uzimaj! Dobro. Ono što smo pričali, pripremu kontranapada, jel? Nemamo u genu da kad je šut, evo pa čekanje lopte. To se mora mnogo trenirati. Ajmo. Može. 1-0. Do kraja, ajmo. Napravi faul! Preki, tako je. 9. Odlično. Bravo. Još produbi ako možeš. To. Ajde! Ajde, Gošo, ej, 10,5 metara. Jel' tako? Nisi prvi krivac, sigurno nije loš šut. Jel' zaostao, jel' tako? Izašao si, daj pravi faul. E, momci, prednja linija i centar half. Kad lovimo prekid, ne znači prekid na rame ili na stomak apsolutno ništa. Čim je šuterska ruka slobodna, to je gol. Ajmo na ruku. Može. 2-1. Tako. Daćemo 9, inače je prestup, nemoj odstupati od onih osnovnih principa, kad je lopta na krilu, pomažeš. Ajde. Tako. Napravi gustinu, sledeći. Imaš opomenu, žuti karton, nemoj se kačiti s leđa. Dobro. Jesi umorio? Ajmo onda. Brže noge. Tako je, vrati. Odlično! Evo ga, 3-1, odlično.
Dobro. Momci, odlično je da imate želju da produbite. Znači, nije uopšte loše. Ali razmisli da će ti biti jako teško odavde da staneš u pravu poziciju. Znači, igraj do 9, 9,5 metara, onda lako stižeš sve. Ajde. Može. Nemo izlaziti. Znači, rekli smo ti do 9,5 metara i to izađeš, budan si. Tako je. Tako je. I imaš ovo, jel? Pozicija ruke na pivota uzimaš. Ajmo. Može. Ide, ide. Opa. Tako. Ide, ide. Faul. 9. Sastavi kao čovjek. Nemoj, prolazi ovaj, a ti napraviš ovo. Sastavi. Jači duel halfa tamo. Tako je. Tako je. Kontakt, bravo, bravo. Ajde još, ajde još. Evo ga pasivno. Izdrži. Ehej. Dobro. 4-2, ajmo zadnju pa ćemo ovaj problem sa blokadom, deblokadom. Dadoše nam dva komada, ajde. Može, može, može. Tako, ajmo sljedeći. Dobro, dva gola, hteli smo jedan. Hteli smo jedan, jel tako? Ajmo za taj jedan minus pet komada, ajmo brzih pet. Trbušnjaci, sklekovi, šta hoćemo, jel? Stalno budimo osjećaj za takmičenje. Znači, ne može, primili su dva, trebali su jedan, a nema ništa. E, dobro, dobro. Šta smo imali, slušaj ovamo, šta smo imali ovdje problem šut desnog beka, jel sećaš? Bila je blokada. Mnogo je važno da imamo dobar dogovor. Jel tako? Ajmo osnovni dogovor da napravimo da kad krene, izađi tamo, kad krene blokada, ti prvo moraš, ne, pošto si u liniji, da ga vučeš da ne može to da da. Jel tako? Ako ti se oteo kontroli, nemaš ga, jel? Viči mu sve što imaš da on mora da se produbi. Jel tako? Ako se ipak desi da je uspeo, e onda je sljedeća varijanta preuzimanje. Pa ideš stameno ovdje, gdje može da šutne sa 9, to nema šanse. Jel tako? Znači, rešite da se produbi, ako nije uspeo preuzimanje, a ti brzo vratiš na pivota, i kakva ti je to intervencija sa 10 metara šut polu visoko u dalji, ti nisi ni blizu. Znači, istim intenzitetom kako oni igraju odbrani, tako moraš i ti braniti. Jel tako? E, idemo da uvećamo ulog. Samo jedan napad. Idemo na 10 sklekova. Ajmo. Može. Ajmo, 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 ajmo. Agresivnije. Napravi faul. Tako je. To, to, to. Ide centar half. Bravo. Opet prekid. Tako je. 9. Još bolja pomoć. Jače. Odlično. Ne daj da ti provlači ruku. Daj mu to faul. Ajde. Može. Ajde, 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 ajde. Odlično. Može voda. Ajmo ovi plavi što nisu dali gol desko, mada. Odlično je, široka pozicija, samo blokiranje. To, to, to. Odlično. Pa evo vidiš šta je rezultat. Super. Decak, 2-2. Ide utrčavanje krila, treniramo to, kako je zaustavljanje. Pomaganje, kako je to. Pa onda najjednostavnije, duel 1-1. Prednja linija, kako ulazi u duel. Kakav je kvalitet. Ovdje nam se provlači više puta ruka. Mi smo na čoveku, ali nismo na ruci. I onda ili ide šut, ili pas dalje, ili pas na pivota. Znači, moram mnogo veliki fokus kad smo već u kontroli da se napravi faul, da se igra protiv ruke. Dobro. Nemamo ni puno vremena, idemo odmah na ovo što je centralna tema, ulazak na dva pivota. To je sad malo jači problem. Napravit ćemo istu formaciju i ako imamo još jednog pivota. Ajde. Ista odbrambena formacija. Ide, jel? Odlično. Ajde stavi jednog pivota ovdje, stativa, pa stani jedno metar tamo. Tako. I drugog pivota, stativa, jedan metar tamo. Možeš?
i samo bez pomeranja za početak. E sad šta je jako važno, koristimo ove markere dole na parketu, jel? Gde su ti osnovne pozicije kad je lopta na krilu, jel tako? Znači nema u principu nikakve razlike, idemo na izdržaj. Sada čak imamo igrača više. Stalno stojiš u istoj poziciji, jel tako? Sad je veća opasnost od igravanja na pivota. Ima dva izbora. Znači nadaj se, pokri to. Ide sledeća, gde nam je pozicija? Ajde, pokri, pokri, pokri. Tako. Šta sad nema opasnosti krila? Šta se neće desiti? Nema više tri pivota. Šta to znači? Možemo malo gušće. Jel tako? Tu su nam pivotmeni, možemo malo gušće. Ali naravno ne damo pas na krilo. Jel? I ima ista agresivnost na čoveka sa loptom, plus kad bi sad izveli ovog jednog beka, što je normalno 6 na 6, ima dva beka na ove bočne pozicije, on će jako teško stizati pas sa jedne na drugu stranu. Znači, probudimo faul da on ne bi mogao da kasni. Jer kaže se da ako je tri pasa, jedan, drugi, treći, gotovo centar half više ne može da stigne. Ajmo, kreni ovako pa da vidimo korekciju. Može, može, može. Slobodno, slobodno, ajde. Agresivno! Ne boj se, tako. Dobro, odlična zamisao, jel tako? Pa te ulovi na nepažnji. Sad znaš da smo u problemu, baci loptu. Znaš da smo u problemu. Ne možeš stajati u polu stavu. Stojiš u punom stavu. Svaka lopta koju on proba, tvoja je. I tvoja naravno. Jel tako? Hajmo probaj još jednu. Idemo. To se reče kad radite ovo objašnjavanje ovamo, kad radite strane da budu tu negdje, da bi se kao snimalo sve, da se vidite. Aha. E, samo to je rekao. Dobro, dobro. Hajmo, može. Nastavi. To, to, to. Pa na, sastavi. Pa sastavi. Bravo, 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 centar half. Ajde, stižeš. To, odlično. Cepaj. Bravo, ideš. Bravo. Dobro, nemoj na svoju ruku. Znači, lopta u ovoj zoni, sastavi dole. Idemo samo još jednom probam. Izađi. Evo vidiš. Blok, ti ćeš izaći, napraviš faul, a ti ćeš blokirati. Ajde. Dobro. Dobro. Odlično. Napravi faul. Izađi, napravi faul. Dobro. Odlično. Ajde sad sklonimo ovog pivota, pa ćemo ići ulazak na dva. Idemo realnu situaciju, jel tako? Ja da stavim široko. Široko staneš. Šta je razlika? Znači, ako nam uđe srednji bek, u toj zoni više nemamo igrača. Jel tako? Šta ćeš ti raditi kad nema igrača u tvojoj zoni? Ja bih lepio jednog od beka. Ne. Igramo ovu klasičnu formaciju. Spustit ćeš se dole. Znači, nemaš igrača, spustiš se dole. Kad je lopta, moguće da će ga oterati na tvoju poziciju. Budi spreman da pomogneš. I naravno ti osiguraš. Jel' tako? Ako se uključi on u ovo široko pivotmen, naravno da ćeš pomoći. Pređe lopta na suprotnu stranu, ajmo, napravi liniju, tako je. I dogovorili smo se, još dalje tražimo faul. Tu sastaviš glavni zadatak, pomoć i naravno ne sme preko tebe suprotni pivot. Ajmo, probaj. Izađi ovo pa ulaziš na dva pivota. Može? Tako, tako. Napravi faul. Istrči. Bravo. Ajmo centar half. Istrči. Tako je. Bravo, bravo. Odlično. Namesti. Bravo, bravo. Odlično. Idemo probamo još jednom. Sa srednjeg. Dobro. Jesmo imali jeftinu mogućnost, jel tako?
krenuo je on nešto prema sredini, sećaš se samo, jel? Napravi faulom. Odlično, odlično. Ajmo. Ide opet. Ajde. Agresivnost, u problemu smo, uđi na dva pivota srednji. Tako je. Evo ga, pravi faul. Pravi prekid. Tako je. Namesti. Tako, bravo, bravo, bravo. Ne, ne, vrati, vrati. Tako. Odlično. Namesti opet. Bravo. Dobro. Sećaš se zadatka, ne smeš pući u tu stranu. Jel' tako? E sad je ovo jako važno. Momci, kad su dva pivota, uđi. Ima mnogo opcija sa kojima napad može napadati. Standardna je levi i desni bek. Jel' tako? U toj poziciji spustiš dole, ideš penal ovamo i ovamo. Pomeri se on na srednjeg beka. Šta je sad? Kad je lopta u tvojoj zoni, izaći ćeš. Gde nema igrača? Nema ga u tvojoj zoni. Spustiš dole. Znači, zadatak ti je pas. Suprotna strana kao i uvek. Jel' tako? Tamo lopta na krilu, prava pomoć. Znači, potpuno jednostavno. U toj zoni u kojoj je igrač, tu izlazimo. Gde nema igrača, spuštamo dole. Ajmo. Može. Idemo, uđi na dva. Tako je, odlično. Napravi faul. Dobro, ajde, stiži centar half. Zašto se buni, šta te buni da stojiš tamo? Ajde, može, ide još jedna. Ide, ide, ide. Odlično. Odlično. Odlično, faul, to. Bravo za pomoć, bravo za pomoć. Jel' tako? E sad ovo, seti se, izvanredno si izašao, jel' tako, i loviš ga. On je sad tu primoran na neki pas, to više nije perfektan pas pod pritiskom. Jel' tako? Odlično si uradio. I ovdje imamo fenomenalnu reakciju 3 na 1. Ko fali? Znači, onog momenta kad je lopta izašla u tu zonu, letiš dole i sastavljaš. Znači, 4 čoveka na jednog. Ajmo, probamo još jedno. To, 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 ajde. Evo ga. Pravi faul. Tako je, vrati. Dobro, ovdje moramo biti uigrani, jel tako? Ušao je u njegovu zonu, ti moraš biti dodatno agresivan da izađeš, a ti ćeš spustiti. Ako izađemo dvojica, rupa je ispod. Idemo zadnja. Tako, tako, bravo, bravo, bravo. Dobro. Evo da probamo 5 napada. Neka sad bude jedan gol. Idemo dogovor napad. Može ulazak sa krila, može ulazak sa beka, može sa srednjeg beka. Pričaj ko ulazi. Jel' tako? I potpuno jasno šta smo naučili. Tu gde nema beka, spusti dole. Tu gde ga ima, izađi i lovi. Nemoj, molim te sad da ne trčiš. Shvati da je to najteža pozicija u ekipi, gdje god je lopta, tu si ti. Kaži. Ja ću vam moment da krema, ja ga zadržava. Tako je. I nemoj biti naivan ako on to radi da bi ovaj prošao, da te navuče s tim. Ako nema akcije, pa nema šanse da uđe. Ajmo, može. Oća. Tako, tako, tako. Odlično, vrati nazad! Jel vidiš šta se desilo? Naivan si, mnogo si naivan. Znači, namjerno to rade, da povuku tebe, a ti si došao čak ovdje. Šta ćeš ovdje? Rekli smo ti da akciju praviš u svojoj zoni. Ako si uspio ga zadržiš, jel? I naravno, lukav si čovjek. Čovječe Smederevci, znaš ti kako su to lukavi ljudi? Znači, znaš fazon. Jel? Odmah čim ga gledaš ovoga, op, pročitaš, zatvaraš. Jel tako? Ajmo. Idemo. Čekaj, čekaj, ajmo. Jel dao gol tamo? E, potrošili smo bonus, nema više. Jedan od pet može, ajmo. Idemo sad. Zakrvi, zakrvi. Tako, ide gore. Ide centar half.
Uzimaj! Bravo! 2-1. Odlično, odlično. Odlično. E, slušaj, u momentu šuta šta treba uradiš? Blok, ajde, nema. Ajde. E, uopšte nije lako, ta pozicija najteža. Idemo, bravo golman! Izlazi! Prekid! Bravo, bravo, bravo! 9, odlično, bravo momci! Super, bravo! Ajde, ajde! Izađi! Faul! Faul! Tako je, prekid! Uzimaj! Odlično, 3-1. Bravo. Vidiš kako je teško šutnuti pod pritiskom. Treba bude izuzetan igrač da bi pogodio ugao. Znači, budi budan, tu je sve oko 10 metara, jel? Ali pod pritiskom, bit će oko tebe. Bravo. Ajde. 3-1, ej! Uradili smo dve dobre odbrane. Prva je bila loša, jel tako? Nemoj sad da ne uradimo cilj. Nema zadnja dva gola. I ako puknemo, sastavljaj, pa ćeš ti skinuti sve što oni ne mogu. Ajde. Mora cilj da se ostvari. Radi, radi, radi. Izlazi! Izlazi, napravi faul! Pa faul! Odlično. Odlično. Ne uigra napad, jel tako? Teško će oni probiti ovo. Bravo, momci, bravo. Mora letiš na golu. Nema peta akcija, sad nema gola. Može pitanje samo, sad je bio ovdje i krenuo da utrčava sam lopta. Kako, kako, nis, gde je lopta? Gde je lopta? Levo krivo. Dobro, ko je ušao? Ništa se ne brini, vidi ako on igra onako kako smo se dogovorili, vidi gde stoji. Znači da ga prati malo. Tako je, i ono što smo ti rekli da budeš lukav, ako to rade da bi te zeznuli, da. Preuzimaš. Okay. Ajde, a ti dođi u tvoju krajnju poziciju. Bez lopta. Ajde, može. Odlično. Vrati! Ajmo prekid! Prekid! Tako je! Odlično! Odlično! 9. E, šta je idealno? Nemaju levo krilo. Znači, još nam je uža zona odbrane. Ajmo. Izduži do kraja. Do kraja! Tako je! 9. Bravo, momci, bravo! Još malo pa je pasivno. Imamo već dva faula, ajmo. Do kraja, do kraja. Stiži, stiži, stiži. Evo ga pivot, tako je. Izlazi. 9. Bravo, bravo, bravo. I kad izgleda da je šansa, nije, tu si. Bravo, momci, izdrži do kraja. Pasivno. Sad, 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 sad ih stegni. Stegni ih sad. Stegni ih. 9. Ima još 3 dodavanja. 2. 1. Bravo, bravo. Ajde, skupi se ovamo, dođi ovamo. Dođi svi ovamo. Bravo, momci, milina vas gledati, jel tako? Evo vidiš, kad se zapali ekipa, kad imamo konkurenciju tu internu, ništa lepše od toga, to liči na utakmicu na treningu. E sad ostaju ti sitni detalji koje treba uigravati, kad, ulazak, preuzimanje, kvalitet, blokada za ovog centar halfa, jel tako? Ima more stvari koje treba raditi. I naravno, razmišljaš da je mnogo teško igrati ovakvu odbranu 60 minuta. Zamisli šta su to bili igrači koji su to radili 60 minuta i godinu dana. Kako se treniralo. Ali doći će oni opet. Doći ćemo na taj nivo. Svako od vas mora dati mali doprinos. I onda se to vrati gde treba. Ajmo ovde, bravo. Ajmo. Šta imate, kakav pozdrav? Samo napred, Smedrivo. Ajde. Samo napred, Smedrivo! Bravo. Evo, kratko smo pokušali. Nema ni toliko vremena, znači treba ovo sve što im je objašnjeno raditi naporno u treningu. Ja stvarno imam veru da ta odbrana može još uvijek davati rezultata. Hvala još jednom, čast mi je bila i zadovoljstvo.